Hvala vam, gospodine predsedavajući. Govorili smo o značaju posla, odnosno značaju funkcija koje će obavljati sudije i tužioci. Govorili smo i o posledicama, najblaže rečeno, neodgovornog odnosa prema pravosuđu do 2012. godine i o tekovinama Demokratske stranke, a to su u pravosuđu bahati kadrovi koji misle da su bogom dani da budu sudije i tužioci i da su mnogo jaki i stručni, jer je iza njih nekada stajala Demokratska stranka. I tada, 2009. godine, mislili su da su jači od prava, od pravde i od zakona. Mnogo je vremena trebalo da se naše pravosuđe oporavi, da se vrati na pravi kolosek, i to je bio jedan od prioriteta kada je Srpska napredna stranka preuzela vlast. Ali time Srpska napredna stranka preuzela i odgovornost za funkcionisanje pravosudnog sistema, i do sada smo pokazali da mogu ipak postupci i procedure da se sprovode u skladu sa zakonima koji važe u našoj zemlji. Loše je kada je pravosuđe podložno političkim uticajima i moramo dobro da vodimo računa da se ne ponove situacije iz 2008. i 2009. godine koje bi urušavale naš pravosudni sistem. Zašto ovo kažem? Vidim da su danas u toku rasprave neke moje kolege iznale konkretne primere, pa ću vam ukazati na to ko se sve kandiduje i zašto insistiram na tome da se konkursi, odnosno da razgovori budu detaljniji, a da informacije koje imate budu prave. Imate, na primer, vršioca funkcije Osnovnog suda u Zaječaru, koji nije ni jednog trenutka sakrio da je u stranci Vuka Jeremića, da se viđa i sa članovima odbora, opštinskog odbora i sa koordinatorima za Zaječarski okrug Jeremićeve stranke, a on je želeo da bude predsednik suda. Da li to stvara prostor za uticaj politike na sudije, kako će presuđivati i tako dalje? Da li to stvara prostor za korupciju? Da li to navodi građane da gube poverenje u pravosuđe? Da li to šteti našoj državi? I što je najvažnije, da li se vi sve ovo pitate kad razgovarate sa kandidatima i kada ih predlažete Narodnoj skupštini? Zbog toga svi moramo jako pažljivo da pristupimo izboru predsednika sudova. Ja zaista apelujem na vas da imate bolji pristup, da imate ozbiljnije sagledavanje činjenica, da imate detaljnije informacije i zbog integriteta sudova, i zbog integriteta Skupštine, i zbog zaštite opštih i državnih interesa i građana Srbije. Zahvaljujem.